Prošle nedelje bili smo na Vidikovačkoj pijaci i saznali da će ona uskoro dobiti sasvim novi izgled. Biće preglednija, prostranija i uređenija. Već duže vreme govori se o tome da pijaca na Vidikovcu treba da se uredi i renovira. To je želja prodavaca, ali i kupaca koji bi želeli da pazare u jednom uređenom i modernom prostoru. Drago mi je da ne bude više po ulicama ovakav nered i krš. Nije samo što oni smetaju, nego jednostavno prave puno đubreta, ostavljaju za sobom i neuredno deluje. Drago bi mi bilo da prošire. Super, ja se radujem tome, samo napred. Pričaju već par godina. Sada će krenuti, pa me zanima vaš komentar. Super. Mislite da će to biti? Pa mislim. Biće verovatno bolje nego sad. A kako je sada? Sad je katastrofa. Volela bih, naravno, ovo je urađeno, nekada je pijaca bila blizu ovog SUP-a i onda je bila onako raštrkano, ovo je već nekako uređenije malo. A samim tim, naravno, novina za nas domaćice, je li tako? Penzionere i ostale. Sa koje ste televizije? Pink 3. Pink 3, bravo. Prema rečima zamenika direktora beogradskih pijaca Saše Rokvića, Vidikovačka pijaca uskoro će dobiti sasvim novi izgled. Naši planovi ovde za pijacu Vidikovac su faktički sređivane ovog komunalnog nereda oko pijace. Pogledajte ovaj prostor, upravo sam vas i doveo ovde da vi pogledate o čemu se radi. Mi smo sada dobili od imovinsko-pravnih, Sekretarijata za imovinsko-pravne poslove, dobili smo da faktički možemo da uknjižimo ovaj prostor, gde bi radili ovde. Znači, upravo naša je namera da ovaj komunalni nered koji sada vidite ispred, da uvedemo ovde, da sredimo ovaj prostor, da izvršimo popločavanje ovog prostora, pravljenje fontane, pravljenje igrališta za ovu zgradu ovde. Da, nadam se da će se urediti sav ovaj prostor, zato što i ovaj prostor tu gde prodaju kamioni pored pijace je dosta to neuređeno, tako da bi to trebalo dosta da se uredi i da se to stvarno dovede u red, jer i oni imaju velikih problema, juri ih tu komunalna policija i ljudi ne znaju šta će, oni preživljavaju. Ja znam najbolje kako je to bilo još ranije, dok je iz vremena Slobodana Miloševića, kad smo radili tu, dok nije bilo lokala tu i dosta sam dugo tu na pijaci, tako da to je velika problematika što se toga tiče kad je to sve u pitanju. Može da se zaradi ovde od prodaje na tezgama? Verujte da je sad bukvalno preživljavanje. Znači sad je jako teško, ljudi nemaju para, opšta je besparica, tako da to svi znamo. Ali se borite? Pa borim se, šta ću, moram, 2 dece, supruga, živim sa roditeljima i dalje, šta da vam kažem? Nedovoljno obavešteni stanari iz okolnih zgrada nisu za to da se pijaca na Vidikovcu proširi i uredi. Iako im iz javno-komunalnog preduzeća Beogradske pijace obećavaju uređeniji i sređeniji prostor ispred zgrada. Stanari zgrade, ja sam dobio upravo peticiju ovde kod mene juče od njih. Znači, oni su potpuno neupućeni i nisu informisani ono što ja želim i što gradske pijace žele da urede u ovom prostoru. Znači, oni su ovde ubeđeni da će ovde da bude buvljak, da će se ovde prodavati stare stvari, apsolutno nije tačno. Ja želim ovde da napravim i da zaposlim, da se samo zaposle 700 ljudi, da sredim komunalni nered grada Beograda. Želim da ovaj prostor ovde bude urban, gde ćemo da pravimo fontanu, pravit ćemo ovde potpuno novu saobraćajnicu, a upravo za ove naše stanare, da oni znaju, onaj park, vi možete posle i da snimite, napravit ćemo da taj park bude apsolutno sređen sa tartan stazama, novim igralištem, da će sve da finansira gradska pijaca. Mi smo ta sredstva odvojili, dobili smo od Sekretarijata dozvolu za ograđivanje ovog prostora, mi čekamo završetak projekta i čekamo dozvolu od Sekretarijata za urbanizam. Novac i sredstva smo obezbedili za ovaj prostor i ja očekujem da ćemo mi vrlo brzo krenuti sa ovim. A pozivam sve stanare i građane kome nije jasno da mogu slobodno da mene pozovu, da dođu kod mene, ja sam zamenik generalnog direktora gradskih pijaca, dođu, ja ću im pokazati projekat, skice, sve što želim da uradim i ja stojim iza toga. Po rečima Saše Rokvića, pored Vidikovačke u narednom periodu i ostale pijace u gradu biće modernizovane i prilagođene svim evropskim standardima.